Evo, svi smo tu. Jedan po jedan pristiže. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče. Jel se čujemo? Da. Čujemo se, dobro. Dobro veče. Dobro veče, me čujete? Da, da. Dobro veče. Tako je. Živeli. Živeli. Ja. Inakva velika. E pa lepo. Evo nas na našim teološkim razgovorima. E, Slobodan je prošli put imao jedno pitanje ovako koje je bilo urgentno. I ja sam htjela samo da kažem za istraživanja kod nas. E, koliko ljudi veruje u vaskrsenje? Mi smo ovdje imali jedno istraživanje na 1500 stanovnika u Srbiji pre 10 godina. Ja sam učestvovala u tome. Ima i drugih istraživanja posle toga, ali ja sam uzela ovo samo da pokažem koliko ljudi veruje u vaskrsenje. A pre toga još imamo jedno pitanje koje je bilo zašto poštujete Božje zapovesti. Sećate se da smo mi u početku pričali o teritoriji ljubavi i o Božjim zapovestima. I svih 10 smo ovako dobro proradili i o njima pričali. I bilo je pitanje koje smo postavili opštoj populaciji zašto poštujete Božje zapovesti. I ovako, u odgovorima 7% njih je odgovorilo zbog očekivane nagrade. A ta očekivana nagrada, šta bi moglo biti? Večni život, spasenje ili tako nešto. Ali 17%, šta mislite šta je odgovorilo? Strah od Božje kazne. Da. E sada ono što je najlepše i ima najveći broj njih, odgovorilo je 29%. Božje zapovesti poštuje iz ljubavi prema Bogu. Dakle, voli Boga i ljubav je motiv koji pokreće. Eto, to je ono što nas povezuje s našim prethodnim, da ipak motivi za verovanje i za poštovanje Božjih zapovesti, jedni su zato što su one same po sebi dobre, ali ima tu i strah od kazne, kod vidite 17% vernika koji veruju u Boga, plaši se Božje kazne, dakle, strah je motiv. E sada za Slobodana odgovor, a to smo pričali o verovanju u vaskrsenje, je hrišćanska nada. I ima jedno da li verujemo da je Hristos vaskrsao, a ovo pitanje je, znači, da li veruju u vaskrsenje kao pojavu. Tu je 55% pravoslavnih vernika veruje u vaskrsenje, 32% ne veruje, bilo je odgovor da, ne i ne znam. I 13% kaže da ne zna. Sad bismo mi rekli da ima, znači 13% su agnostici koji kažu ne znam. A 32% su ateisti. Oni koji, iako su pravoslavne vere, dakle ovdje je reč o ljudima koji su se izjasnili da su pravoslavne vere, a imam ja i istraživanja, to možemo jednom o Vojvodini. Vojvodina je specifična jer ima dosta i protestanata i katolika i sve smo njih uporedili po verovanju. Evo, to je pitanje verovanja u vaskrsenje. A ti si, Daniel, prošli put malo nešto pričao o nekom jevrijskom rabinu koji je nešto pričao o reinkarnaciji. Dakle, reinkarnacija je isto jedna opcija u koju veruju ove religije istočnjačke. A i ovi koji ne veruju ni u šta, znači
smrt je definitivna. E sada, znači, mi smo u našim teološkim razgovorima pričali i o slobodi i o odlukama i o tome, znači, ako ja se opredelim da budem vernik i ako za sebe kažem da verujem i da verujem u ono što piše u Svetom pismu i da verujem u vaskrsenje, dakle, moje odluke za moj život temelje se na mom verovanju. Sada u ovo vreme je nauka dobila na moći i ljudi veruju na osnovu znanja. To kaže nauka i onda ja na temelju tih saznanja donosim svoje odluke. I šta bi nas još moglo motivisati, to je šta nam pomaže da znamo da smo slobodni i da moramo da donosimo odluke i da budemo donosioci odluka kako za sebe. Desi se da evo moramo i za druge, na primjer za stare, za one koji ne mogu sami da odlučuju, za decu. Nosilac odgovornosti su zreli, zdravi ljudi i slobodni ljudi. Sad nismo baš sigurni da li uvijek donosimo dobre odluke, pa je onda jedno pitanje šta da radimo ako smo doneli odluku pa se kajemo. To je za prošlost, ne možemo izmeniti. A šta je za budućnost? Šta će mi pomoći da donesem dobru odluku u budućnosti? Da to u budućnosti bude dobro. I mi u psihologiji to zovemo konflikt. Mi smo stalno u nekom konfliktu, a ti konflikti deluju psihički ovako malo rastoroje čoveka. A budući da je ovo vreme konflikata i neke sve manje slobode, pa možda će biti dobro. Nisi slobodan, nema šta da odlučuješ, drugi misle za tebe i ti nisi ni za šta ni kriv, ni odgovoran. Evo, ja sam svašta za uvod kazala i verujem da sam vas inspirisala. Ja bih samo... Samo ne čujemo te, Danijel. Prvo bih vas sve i pitao upravo da li mi uopšte donosimo odluke? Da li smo, ne da li smo mi sigurni da donosimo? Slobodane, ti pričaš, a ja te ne čujem. Ne znam da li je kod mene problem. Od vas, ja ga čujem. Da li me sada čujete? Čujem. Da li me sada čujete? Da, čujem, dobro. Pa ništa, ja sam samo hteo da pitam vezano za vaše izlaganje o donošenju odluka. Da li mi uopšte donosimo odluke kako ste vi to nama kazali? Ja prosto sumnjam u tu verodostojnost da sada mi donosimo neke temeljne odluke, da prosto imamo taj kapacitet da mi sada donosimo te neke odluke koje su koje nam u suštini stvaraju te neke nedoumice u životu kad se stalno preispitujemo da li smo nešto pogrešili ili smo ispravno postupili. Mislim da ta definicija prosto negde, kako da kažem, nije do kraja jasna. Da, dobro, koliki je stepen naše slobode za donošenje odluka? Evo, kao moj jedan odgovor kratak, jedna moja koleginica psiholog ispred filozofskog fakulteta stoji i puši. I svaki put, malo, ona izađe ispred i puši. I ja je pitam neposredno šta za nju to znači. Ona kaže, ovo je trenutak moje slobode, jedino se osjećam slobodna to što mogu da pušim i što hoću. Dakle, ona je u tome našla, kazala meni da je jedina njena sloboda u tome. Što znači da ima utisak da ni u čemu drugome ne odlučuje. Što je opet neka vrsta, ja mislim, robije cigareti. Zavisna je jel puši. Međutim, ona svoje drugo ropstvo oslobađa time što puši. To je njena psihološka neka igra. Ne znam, evo šta vi mislite, da li smo slobodni ili nismo slobodni i u čemu? Mogu da kažem ja nešto. Pozdrav svima, dakle, sve su to obimna, jako bitna pitanja, sad ne znam odakle da počnemo. Ako počnemo sa da li odlučujemo, to ima za nekoliko
diskusija. Ili kako odlučivati, kako doneti dobre odluke. Da kažem samo ukratko, nismo mi jedini koji postavljamo ta pitanja, nego uvek su ta pitanja postavljaju. Ja baš se sećam da sam čitao Jean Calvina, da je i sam rekao, on je verovao u duplu predestinaciju. Dakle, on nije verovao samo u predestinaciju, nego je verovao u predestinaciju za one koji će biti spašeni, koji će dobiti večni život i isto tako predestinacija za one koji će biti osuđeni. Drugim rečima, da je već sve odlučeno za tebe. I on otprilike i postavlja ta pitanja i navodi tekst, za njega glavni tekst je bio niko ne može doći, što je Isus rekao. Isus kaže, niko neće, ne može doći k meni ukoliko ga je moj otac ne dovede. Drugim rečima, ukoliko te otac nije doveo, možeš ti da slušaš koliko god hoćeš predavanja ili ne znam ja, da čitaš sva moguća evanđelja i sve ostalo, otac te nije doveo, dakle tebi nema budućnosti u carstvu Božem. U potpunosti se ne slažem sa njim, to je jasno, iako primećujem da ima jako puno determinizma u svemu što mi radimo. Jako puno. Ipak zaključujem da jedino sloboda pravi razlike između koncepta dobra i zla. Sloboda je ta koja je glavna karakteristika dobra. Ako ste na teritoriji zla, garantovano nema slobode. Možemo diskutovati u mnogim elementima. Jasno je da kada si na teritoriji zla, zlo ti ne da slobodu. Bog ti daje slobodu. I Bog ti daje prilike i da ga prihvatiš i da ga odbaciš. I ja lično smatram da ljubav ne može da se definiše svojim pravim imenom ukoliko ne sadrži slobodu. Čak je i Bog taj koji kaže, Isus kaže u knjizi Otkrivenja, evo stojim na vratima i kucam ako ko čuje i otvore. Dakle, on daje mogućnost, on opisuje da je njegov stav, on stavlja limit svog ponašanja u tome što kuca na vrata. Dakle, on ne insistira, on ne forsira, on daje priliku ljudima da čuju i čak kada čuju oni mogu i da ne odgovore. Dakle, on kaže ko čuje i otvori. Dakle, ti imaš pravo da se zaustaviš u svakom trenutku. I ako se ja sećam moje studije i sociologije religije, mi smo rekli da sekta je organizacija u koju je lako ući, a vrlo teško izaći napolje. Drugim rečima, ti si uhvaćen i onda nema ti kuda. Ostaćeš tamo ili ćeš jako skupo platiti. Zbog toga ja kažem, dobro podrazumeva slobodu. Zlo eliminiše slobodu. To je samo ukratko što se tiče da li mi odlučujemo. Ukoliko smo na teritoriji dobra i ljubavi, automatski mi imamo slobode koje jedino Bog daje. Zlo ti nikad slobodu neće dati. Dobro, hvala. Što se tiče pojma sekta, on ima nekoliko slojeva i u nekim različitim vremenima se različito tumačio. Naprimjer, Max Weber je pojam sekta koristio za verske zajednice koje primaju članove na temelju lične odluke da će biti vernik.
I ako ne poštuje pravila u toj zajednici, on će biti isključen. Ne da ne može da izađe, nego će morati da napusti, to jest ako ne poštuje pravila i ne veruje ono na što se krstio. Znači, to je u terminologiji Maxa Webera u okviru socijalne sociologije religije. E sad ima i pojam kultovi koji je uveden i u kultovima postoji ta zarobljavajuća struktura gde se uđe, ali i to smatramo da su te koje negde se zovu sekte, negde kultovi, organizacije koje ne daju slobodu čoveku kada uđe jednom, onda mu preti glavom ako planira da izađe ili da oda tajne. To isto proučavamo u okviru tajnih društava. I to jeste aktuelna tema. Koliko smo slobodni i u kom društvu. Pa ja još uvek nađem, ja se izvinjam, ja ne znam dobro izraze na našem jeziku, na engleskom kažu cult, ja to potpuno razumem ono što vi kažete, ali cult se prevodi i sa sekta i sa kult. Da. E sada, ja se sećam, moji jako, kako da kažem, ja sam u početku mislio da je Volter bio jako antireligijski nastrojen kad sam došao u Francusku, ali kad sam pročitao njegova dela, zaključio sam da je on bio jako vezan za pravo shvatanje Boga i uopšte nije bio antiteološki orijentisan. On je bio antiklerikalistički orijentisan. Uh-huh. Jer nije volao da ljudi zaslepljuju ljude. I sad je on govorio baš što se tiče te slobode. Ja mogu da citiram na francuskom, on kaže otprilike ovako: Je ne suis pas d'accord avec ce que vous dites. Dakle, ja se ne slažem sa onim što vi hoćete da kažete. Mais je vais me battre jusqu'au bout pour que vous puissiez le dire. Ali ja ću da se borim do kraja da biste vi imali priliku da kažete to što kažete sa čim se ja ne slažem. I ja nalazim da je to jako, jako kvalitetan stav. Jer mi ne namećemo ništa nikome. I Bog nikome ništa ne nameće. Dakle, jedina prava varijanta je da kroz moje reči, moji stavi, moja očekivanja od mog sagovornika, ja se zaustavim na granici koja pokazuje da ja njega cenim i poštujem. Ako ga ja ne cenim ni poštujem, onda je to katastrofa. Da, to je reč o toleranciji. Jer kad postoji sloboda i mišljenja i delovanja, onda postoji tolerancija na ono s čim se ne slažemo. I to je, ti si još spomenuo i predestinaciju. To učenje Kalvinovo se ovako prelilo u tu protestantsku etiku, pa je Max Weber i smatrao da kultura protestantizma i ta etika verovanja u predestinaciju je nekako proizvela takvo društvo na zapadu koje se temelji na tome da ti nekako moraš da saznaš da li te je Bog izabrao i da li imaš blagoslov od Boga. I kaže, ako si eto blagosloven u tome da imaš i da napreduješ, i zato je taj kapitalizam i akumulacija nekako po njegovoj teoriji došla do izražaja. E, za razliku od našeg pravoslavnog sveta, koji je na patnji, na askezi, na tom odricanju, gradi svoju kulturu i svoj opstanak, tako je to, istok i zapad imaju različite temelje verovanja i u slobodu i u ponašanje. I ti si iskazao svoj stav neslaganja sa predestinacijom, što znači ako je sve predestinirano, nemamo slobodu. Da li je imamo ili nemamo, evo da čujemo šta još misle. Evo, Sava, izvoli, Savo. Dobro večer svima, pre svega. Dobro večer. Sad ja, kad već je poslednja stvar bila predestinacija, neko to zove i predodređenje. Mm-hmm. Na primjer. A eto sada, kad ste opet uzeli po hrišćanstvu, mi imamo da to u religiji
je kao i učenje o toj sudbini, pa gubimo slobodu, ali koliko oni idu daleko, to jest, jeste ta, to religijsko istraživanje, jeste da li je to blaženstvo ili prokletstvo. Znači, mi smo onda već u problemu da li smo rođenjem blaženi ili ćemo biti prokleti, pa šta god da i da uradimo, i ako smo slobodni, mi smo već osuđeni da ćemo biti prokleti. Znači, već po meni tu neštima, jer onda je jedno s drugim kontradiktorno. E sad, pričali ste i o slobodi, pa sam ja polako tako zapisivao, da mi Danielovo izlaganje ostala jedna bubica u glavi, kaže sloboda, a eto, rekli ste, ako se ne varam, zlo nam ne daje slobodu, kada ste sad pričali o sekti. A pazite sad ovo, a zlo je iz sopstvene slobode se stvorilo. Nama ne da, a ono je telo da bude slobodno. Znači, ono bi trebalo najviše da razume ako neko hoće da bude slobodan da ga izabere, a ne da ga primorava da priđe njemu. Znači, pustiti mene, da li ću ja ili neću. To je kao i sa vaspitanjem dece. Ima ovde, što kaže, starih osoba koje su već i odgajili decu, pa ja sam tek na početku, na putu. Teško je ti da detetu zabraniš sve da ne ode iz nekog revolta u jednu krajnost, a i da ga ne pustiš previše da ne ode u drugu krajnost. A on treba da bude slobodan i da prepozna da li će ili neće. Ne da posluša samo mene, nego eto, kad bi čak i verovali u predodređenost, pa ja kažem, a pa moje onda dete predodređenjem blaženo, pa nemam šta da brinem. Ono će sigurno da bude dobro. I pričali smo na početku, Zorica govorila i o strahopoštovanju i o strahu od Boga, i da u hrišćanstvu, mislim, u hrišćanstvu kod nas ima jedno po svetim ocima koji su, ne pojavljuju se više ni u 4. i 6. veka, ali oni su imali tri vrste straha. Jedan od tih strahova je bilo da se ne izgubi obećanje, to jest jedno obećanje po hrišćanstvu da imamo nagradu ili to blagostanje, da budemo kažnjeni od Boga, i treće, da se mi iz sopstvenog greha, ako smo takvi, ne odvojimo od Boga. Znači, mi se bojimo da ne otpadnemo od njega, i zato imamo i deo pokajanja, imamo i deo ispovesti, što se kod nas i govori konkretno i u pravoslavlju, da se ispovedamo, pričešćujemo i tako dalje. Tako da, opet se vraćam na roditelje, jer mi kao deca koji imaju strah od roditelja i strah opoštovanja, isto tako imaju taj strah da ne izgube pažnju roditelja, pažnju Boga, da ne budu odbačeni i da se ne nađu sami. E sada, i tada kad dođe to da li sam se našao ili ne, opet dolazi Zoricin deo da je tu bila prisutna sloboda. Znači, ja sam izabrao i da otpadnem i da se vratim. I da budem bludni sin. Bludni sin je otišao, pa je samo zato što je hteo da se vrati, bio prihvaćen ponovo. Mogao je da kaže, ne, oni nisu u pravu i ja sam uradio šta sam hteo i otišao svojim putem. Eto, to sam malo sad onako sve dohvatio što smo do sada pričali. Ne mogu ko Daniel na francuskom, ali da pravo kažem, ja nisam to citirao da bi pokazao da znam francuski. Tamo sam živo 27 godina, to nije ništa. Ali je činjenica da ne bi ni uspio da prevedem da nisam ponovio na francuskom, jer ga pamtim na francuskom i sada olakšava prevod. E sada, postavlja se pitanje, ja razumem ovo što Sava kaže, i ja ne dovodim to u pitanje, ali sad se postavlja pitanje u kakvoj situaciji je bio bludni sin kad je bio u dalekoj zemlji? U stanju slobode ili u odsustvu slobode? To je dakle pitanje. Pitanje je koju slobodu nam zlo daje? A to može biti isto ogromna diskusija. Lično ja razumem da zlo u svom konceptu, u prirodi svojoj, ima, evo da navedem jedan primer, a to je, zamislite čovjeka koji je, kako mi tu kažemo, narcist. Dakle, on je centar svog života. Dakle, sve se vrti oko njega i možemo sada da objašnjavamo koliko god hoćemo.
A zamislite jednog drugog čovjeka koji je altruista. I ajde sada kažite mi meni, bilo koja situacija u njegovom životu da se pojavi, ko ima više slobode? Onaj koji je u centru svih događaja, koji je, da ne kažem, sebičan, koji je self-centered, ili ne znam ja kako već to da napomenem, imam osjećaj da je to toliko očigledno da onaj koji stavio sebe u centar, on ima mnogo manje slobode nego onaj koji je stavio druge, to jest koji je stavio ljubav u centar. Jer kad staviš Boga u centar, onda automatski si oslobođen svih tereta. Nema više tereta, onda živiš životom ljubavi. A život ljubavi podrazumeva slobodu. To je ono što sam hteo da kažem. Dakle, u suštini, na primer, i govorimo o konkretnim ljudima koje sam znao u Francuskoj, oni imaju osjećaj da recimo kada napuste brak i pronađu, ja sad govorim o jednoj osobi koja je zavoleo dve žene i on je hteo mene da ubedi, napustio je svoju ženu i onda je zavoleo dve žene. I onda je pokušao mene da ubedi da je to Božja volja. To je moguće, ali ja kada posmatram čitan njegov život, ja dolazim do zaključka da taj čovek smatra da je odjedare dobio puno slobode kad je napustio vrednosti koje je on imao sa Bogom. Jer sad ima pravo da ima dve žene. E sada, da li je to istina ili nije? Mi ćemo, ako analiziramo njegovu situaciju, da shvatimo da je on samo povećao dozu svog robovanja. Ništa drugo. A sada to je duga diskusija. Nego hoću da kažem, ljubav u sebi sadrži slobodu. A zlo je samo po sebi, to je rekao Augustin, ja sam pisao u tom mom članku, kaže, dva grada su, dve ljubavi se zidale dva grada. Prva ljubav za druge koja ne mari za sebe. I druga ljubav za sebe koja ne mari za druge. Kada dovedeš kao glavnu bazu svog života ljubav za sebe koja ne mari za druge, onda postaješ rob čak i samog sebe. Savo, ti želiš da kažeš? Pa da, ja bih se nadovezao, ako može, na ovu priču o slobodi i zlu. Ja prosto mislim da taj izbor zlo i dobro, ono što se ja stvarno pitam, zašto se ljudi opredeljuju da budu zli, da ne otimaju, da kažem taj neki, ta neka odluka, ja ne bih dovodio u pitanje sa slobodom izbora, da li ćemo biti zli ili dobri. Jer to i meni prosto nije jasno zašto ljudi od najobičnijih situacija biraju da budu zli, a ne dobri. I to nema veze po meni sa slobodom. Prihvatio bih tu, da kažem, konstataciju što je kazao i Daniel, i Bog i ljubav, ali u kontekstu izbora to prosto nekako mi ne stoji. Ne stoji. Vidiš, Slobodane, ja tragam za tim odgovorom zašto su ljudi zli i kad ne bi trebali da zli, jer i na kraju krajeva mislim živi mi, i zašto je taj izbor da budeš zao za tako... Da. E sad je pitanje da li čovek izabere da bude zao u celini kao biće ili izabere i uradi neke postupke koji nisu dobri. Znači, da li misliš na biće ili misliš na postupke?
da li je čovek koji nešto zlo uradi je inače zao ili je pogrešivo biće. Znači, to su nijanse. Savo, izvoli, ti si bio hteo reći. Ja sam hteo samo da se nadovežem, da vam pročitam, pošto imam jednog i prijatelja i uopšte onako malo je u nekom emotivnom razmišljanju, problemu, sam je neko vreme i tako. I evo sada što kaže, Gospod govori čoveku. Sada mi je stigla jedna poruka koja vidim da je mnogo dugačka, pa sam obratio pažnju na nju, nisam izgubio ovde koncentraciju i smatram da bi trebao da je podelim sa vama, jer baš je sada došla i piše mi oslobodija, možda bude inspirativno. Kaže njegovo razmišljanje, sloboda je nešto što je apsolut našeg postojanja. Ja sam slobodan čak i kada sam sa nekim. Bez i jednog uslova. Neko to shvati kao nešto previše opušteno, a neko zna da je to jedino vredno i važno, pa čak i istinske ljubavi bez ikakvih uslova. Sve ostalo je igra ega, posjedovanja jednih drugih i ispunjavanja obostranih očekivanja zadovoljenja i drugog. Ja sam ptica, možda za istu takvu pticu s kojom ću slobodno da letim, a nam se u nekom, iako se trenutku putevi raziđu, isto tako odletimo puno ljubavi i slobode, svako u svom pravcu ili u jednom istom smeru ako Bog da. I to, evo sada dok razgovaramo, stiže takva poruka, Bog šalje podelije, neću da je krijem nesebično, znači čovek razmišlja, ne zna da li je suviše jednostavan zato što živi tako ili je suviše težak i komplikovan, pa ne može tako više da živi, verovatno treba da posustane pa napravi vezu i da je to sada, eto, ja sam u vezi, zavezan sam i šta sad? I sad dve slobode. Da, da. Da. Dobro, Tamara i Vanja... Evo, ja bih samo teo da i pitanje postavim. Da li uopšte sloboda, koji je sadržaj slobode? Znači, svima nama je različiti sadržaj slobode. Svi mi tu slobodu različito doživljamo. Teško je ustanoviti granice slobode. To je nešto što je stvar svake individue. E sad, da li je to stvar raspored aminokiselina u proteinima, biodiverziteta, da li je to od Boga dato, to je sad pitanje. Ali ja mislim da se sloboda ne može definisati na nivou svakog, kao neka univerzalna kategorija. Da je to stvar kako mi pojedinačno tu slobodu doživljavamo. Zašto bi sad svi bili hrabri? Zašto bi sad svi bili, nisu nam sve odluke iste? Znači, to je nešto što ne možemo sad kazati, to je sad nešto što je nekakav univerzalna sloboda. U redu je te neke vrednosti, borba protiv potlačenosti, nejednako. Ljudi se različito ponašaju i različito doživljavaju tu slobodu. Znači, nemaju svi isti kapacitet, da se tako izrazim, modem slobode. Da, dobre su ti pitanja, Slobodane. Tvoje ime samo govori o slobodi. Evo, Vanja, izvoli. Pa da, mislim, mnogo pitanja smo pokrenuli. Mislim, i još sloboda na samom početku kad je rekao, pa dobro, da li smo mi slobodni, ako ću ja sad danas nešto slobodno doneti neku odluku svojom voljom, a sutra će me možda gristi savest. Da li je to dovodi u pitanje moju slobodu? I zaista, mislim, činjenica postojanja savesti na neki način po meni je jedan od najvećih dokaza da Bog postoji i da postoji neki apsolutni moral koji čovek ne može da bira. Znači, ono što gde nemamo slobodu, to je mi ne određujemo tu moralnu strukturu univerzuma. Jednostavno, ona je takva kakva je. Čak i kada bismo mi želeli da drugačije definišemo dobro i zlo, mi ne možemo da da kažem, mi i dalje smo podložni tom postojećem moralnom zakonu i dalje ćemo trpeti sankciju griže savesti i druge sankcije, možda degradaciju ličnosti ako pravim pogrešne izbore. I dakle, sloboda nije sloboda od zakona, bilo moralnih, bilo fizičkih. Dakle, ja nisam slobodna od gravitacije, to je jasno. I onda se postavlja pitanje, pa u čemu se onda ta sloboda
sastoji. Pa zapravo bez te slobode mi ne bismo mogli ni da govorimo o dobru ili zlu. Sve bi bilo jednostavno onako kako jeste, po nekim zakonitostima, kako mora, kako mora. I nije ni čudo, mi se toliko često smo determinisani svojim slabostima, prohtevima, sebičnošću, da prosto se čovek legitimno zapita, pa dobro, da li smo potpuno, možda potpuno determinisani, samo umišljamo da smo slobodni, ali naravno to onda, da kažem, bi bilo prosto poricanje svake vere u čovečnost, u dobro i tako, ako bismo verovali da je tako, ali dobro, svako bira šta će da veruje. Tako da mislim zaista da ja sam se u jednom trenutku svog života pitala, pa dobro, da li smo zaista potpuno determinisani i da li zaista postoji jedna iskrena i potpuna nesebičnost u tom smislu, da čovek čini dobro samo zato što je dobro i ne ni iz kakve svesne ili podsvesne kalkulacije ili eto, da li stvarno postoji takva nesebičnost. I sama činjenica da u svetu ovakav kakav je, tako nešto postoji, je mislim takođe dokaz o nadprirodnom, dokaz o Božjem postojanju. I uopšte postojanje takvog jednog uzvišenog morala hrišćanskog koji govori o životu za druge, o nečemu toliko suprotnom ljudskoj prirodi, je nešto što je mene uverilo prosto da je to nadprirodnog porekla, da to nije nešto ljudsko. I upravo je to ta najveća sloboda koja je data čoveku, da uprkos tome što ima sklonosti ka zlu, što ima slabosti, što ga sve vuče da čini zlo, on je vlastan da čini ono što je dobro. On ima tu moć, on ima taj dar, to mu je dato. I to nekada ljudi prosto ne znaju da to imaju i prosto nekada smatruju pa to je jače od mene, kažu, za neku lošu naviku ili nešto. Prosto ljudi ne veruju u tu slobodu, ali oni koji veruju i koji u skladu s tom slobodom postupaju, oni dokazuju da sloboda postoji. I to je sloboda i koja nas čini različitim od životinja, to je sloboda koja daje dostojanstvo nama kao ljudima, iako to nije ona apsolutna sloboda koju bismo mi možda poželjeli, da mi sad određujemo i šta je dobro i šta je zlo i šta, i to u tom smislu takva apsolutna sloboda ne postoji, nije data čoveku. Hvala Vanja. Evo, vidimo se za koji minut opet i nastavljamo naše razgovore.